Tema današnjeg promotivnog skupa jeste predstavljanje programa podrške konkurentnosti, internacionalizaciji i produktivnosti malih i srednjih preduzeća i preduzetnika za 2018. godinu, kao i programa podrške malim preduzećima za nabavku opreme. To su programi koji se realizuju nekoliko godina unazad, a ono što razlikuje ovogodišnje programe u odnosu na prethodne godine jesu značajno veći budžeti programa. Budžet programa za nabavku opreme je preko 550 miliona dinara, a za konkurentnost 140 miliona dinara. Koliko para ima u Fondu Republike Srbije kada je reč o razvoju malih i srednjih preduzeća? Postoji dosta programa podrške za razvoj malih i srednjih preduzeća. Nekoliko ministarstava daje novac, tako da u ovom trenutku ne mogu sa tačnom preciznošću da vam kažem koliki je to iznos, ali svakako je da je preko milijardu dinara predviđeno kao bespovratna pomoć malim i srednjim preduzećima u Republici Srbiji. Sredstva su namenjena malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima koji posluju duže od dve godine i vode knjigovodstvo po sistemu dvojnog knjigovodstva. Svakako moraju da ostvari određene poslovne rezultate kako bi se uopšte kvalifikovali za dodelu bespovratnih sredstava. Svako preduzeće ima pravo da podnese jednu aplikaciju i ukoliko ispunjava uslove predviđene konkursom, imaće priliku da svoju poslovnu ideju brani pred Komisijom Razvojne agencije Srbije i nakon toga sledi dodela sredstava. Zainteresovanost za sve programe koji u sebi sadrže bespovratna sredstva je veoma velika. U prethodnim godinama, prethodnih 7 godina, preko Regionalne razvojne agencije Jug je dodeljeno preko 230 miliona dinara bespovratnih sredstava, što nas stavlja na drugom mestu u odnosu na sve druge regionalne razvojne agencije u Srbiji. Svakako da je interesovanje veliko i mi očekujemo da i ove godine zabeležimo dobre rezultate kao i prethodnih godina.